Pohonda. Ma kak. Raskrsti noge. Kaži mi kad spustim glavu ovako. Jaoj. Boli? A boli. Gde? Ceo ovaj ovde ovako, tu. I migreni imam. Imamo kod ovo koska nije kako treba. Ne, dobro je. A dobro je. Mora tako da bude, to je prelaz vratnog na grudni deo kosti. Kiča. Opustiš skroz. Dobro. Pa živa sam. Pa živim si. Ovdje se tačno vidi koliko sam stara. Ne se zajevi. Pa šta ćemo sad? Da, idemo u drugu stranu. Da. Ajde. Možeš ti to, ja verujem u tebe. Opusti. Sreća pa ovi ljudi ispred nisu prvi. Da. Puštaj. Neka. To. Dobro. Ali Dada je mnogo pukla, gospodine, vi što ležite. On je prošao, on je terasa prošao. Joj, pa šta je ovo? Tu. Pustiš. Si dobro? Da. Ja nismo ni snimali. Mala, viš se. To je baš popucalo. Jel jeste pukla? Lepo, baš ono. Bila si zrela za nameštenje. Dosta za rad. Nekada. Pusti. Ovo skroz. To. Širi. Pusti. Leva ruka. Si dobro? Da, sve pod kontrolom.